hoću da kažem? Dakle, degradirajuća je situacija da se veštačenje računa po satu, da je 1 sat predstavlja 2 republička proseka onog sata. Drugo, mi smo u prethodnom zakonu o veštacima imali da kogod ima naučno zvanje, kada se prijavi za veštaka ne mora dokazivati svoju stručnost. To je najveća budalaština koju sam u životu čuo. Možeš ti biti kakav hoćeš doktor nauka, ali hoćeš da radiš u ovoj oblasti. Ti, bato, moraš zato da prođeš obuku. Nije ti tapija to što si doktor nauka, magistar ili slično. Ne. Moraš da imaš obuku. Toga sada ne slovi to, hvala te Bože, ali opet se postavlja pitanje, a kako ti veštaci postaju veštaci za različite oblasti, pa prelaze iz jedne u drugu oblast bez ikakvih osnova? Ali Miroslave, to sve kroz zakon o sudskim veštacima koje, mislim, ne bi da, mislim, povučit ćemo nekog da stavi repliku. Mnogo je složenije ovo, mi gledamo ovde kad diskutujemo površno, veštak je veštak, hajde da ga unapredimo, hajde da mu pomognemo. Naravno, ali opet se postavlja pitanje kad pogledamo tu vreću i ko se tamo nalazi, a zašto bi mu ja nešto više plaćao? Degradirajuća je cena časa. Još više degradirajuće kada ideš svojim kolima. Jer 10% cene litra benzina, a to je van pameti. Pogledajte kako to izgleda u drugim oblastima. I odmah da vam kažem, ja ladno svima pišem cena benzina podeljena s 4. To prolazi. Uopšte ne šišam to 10. Kakvi 10? Šta je to? Pa to meni ne može pokrije putni trošak. Dobro, to ćemo... Kamo sve ono drugo. To ćemo znači na sledećem sastanku. Da li mi možemo, kao sindikat, da predložimo nešto u tom smislu? Pogotovo, već je pomenuo advokatsku komoru i njihov tarifnik. Taj tarifnik je sveto pismo na sudu. On dođe na sud i uzme 100-120 evra, samo što je došla ona odložena. Ti dođeš na sud odloženo i nikom ništa. Ako si išao van, u najboljem slučaju možeš da insistiraš da ti se plate troškovi puta. Kamo? Izgubljeno vreme, da ne kažeš zarada, maltretiranje i sve ostalo. Nije meni sve jedno kad zapalim recimo za Negotin 300 km tamo isto toliko natrag i dođem na viši sud, a meni sudija kaže žao mi je, dobili smo pre ne znam koliko 2 sata obaveštenje da ne može da dođe nikom ništa. To je katastrofa.